Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Veliki pozdrav, dragi moji. Kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa u Dunkerku, lagano ček Dunkerku. Dunkerk. Isto je, hajde, nebitno. Evo nas ovdje na vrh Francuske kod Calais, granične luke Calais. Za Englesku čekamo kolege da dođu iz Engleske da možemo prekačiti prikolice. Objavio sam jedan video, jutro sam ga snimio. YouTube ga je uklonio, podnio sam žalbu, pa ću vidjeti onaj da li će ga vratiti. Evo, malo ležim ovdje, bacio sam majicu preko sebe, nije neka vrućina, nije neko ni vrijeme, vidite, malo je oblačno. Oblačno je vrijeme, nije vruće, ali šta da se radi, ja sve gledam sebe vamo, a kamera mi vam. Moram gledati u kameru, a ne sebe da gledam. Ali, čaba, ja navikao da gledam sebe pa sebe. Šta se desilo u videu, u današnjem videu sam eto malo htio da onaj skrenem pažnju malo na brzu vožnju s motorima, ujedno da poželim sreću i laganu vožnju i sigurno svim motoristima. Nemam ništa protiv ljudi, pričao sam u videu da i ja imam želju od malena da vozim motor, čak sam rekao da sam razmišljao prije par mjeseci da kupim motor i htio sam da kupim, zamaga nisam kupio, ali eto opet nisam kupio motor. Naime, šta se dešavalo u tom videu? U tom videu se dešavalo to, ako ga ne vrate, sad ću vam ispričati, pošto ću ga odmah sad i objaviti ovaj video. Dešavalo se to da su vozila tri motora su vozila na autoputu, negdje 270-300 na sat, nebitno sad. Vozili su prebrzo na autoputu, tri trake ima autoput, ne znam gdje se desio udes, nebitno je više, manje više je bitno gdje se desio udes, udes se dogodio na taj način što su oni vozili brzo. Tri motora su znači prestizala, zaobilazila autobus, pošto je autobus bio u srednjoj traci, tri trake su, dvojica motora su otišla s lijeve strane, jedan je otišao s desne, i taj s desne što je otišao, je mu pukla guma, šta je bila, ja ne znam, izgubio je kontrolu, pao i ovaj drugi što je snimao, to sve ekipa je naletio na njeg i on je pao, ali nažalost, ja ne znam, sad je su oba dvojica, ta kolega, smrtno stradala ekipa, ali video užasan bio, zato mi je uklonjen video, zato što se vidi pad nasilje, to YouTube ne dozvoljava. Sad ću mi pojasniti to vamo na mailu šta je u pitanju. Opet sam podnio žalbu, rekao sam im da sam stavio da video nije za djecu mlađu od 18 godina, u videu se vidi, mislim, da, vidi, zamutio sam ja video, ne vidi se, ali imaju dijelovi tijela, to su noge, to su ruke, to je trup, tamo glava, da Bog mili sačuva i sakloni. Znači, ekipa moja, katastrofalan sudar i nesreća. Nažalost, ja sam samo eto malo snimio da vam pokažem što se može desiti, jer vi ste faktički jednom, kad sjedete na motor, faktički ste već jednom nogom ugazili lagano u svoj grob. Tako, ekipa moja, kogod vozi motor, želim mu puno sreće, zdravlja i pameti u glavu, jer motor nije igra, ljudi moji. Za motor trebaju godine iskustva, za motor treba staza dobra da se može voziti, trebaju gume dobre, a nažalost mi vozimo svakake motore i čuvajmo se. To sam htio samo eto da vam kažem što je bilo, što je razlog zašto ne možete da otvorite video. Samo je to bio razlog. Ne možete otvoriti video zato što ga je YouTube uklonio. Podnio sam žalbu, sad se to razmatra. Hoće li odobriti video ili neće.
kad dobije mail, saznaćemo, ako ga odobre, imat ćete priliku da gledate, jer tu će biti na mom kanalu. Ako ga uklone, znači da su ga uklonili. Znači, ovo je samo video da vas uvedem, da znate šta se dešava s tim prethodnim videom. Pa eto, neću da vas davim više i da vas zamaram pričom. Uglavnom, ugodan ostatak dana vam želim. A mi ćemo praviti video, znači evo, čekamo kolege da dođu, pa ostaćemo ovdje spavati na ovom sigurnosnom parkingu, pa vidjet ćemo se, bit će klipova, ugodan ostatak dana i samo miške, samo pozitiva. Ćao!